otisno grlo. Ma nema otisno grlo, ajde, strofa, refren, brzo. U stvari, samo refren. Ajde, može. Refren. Nije lako, al polako, izdržat ću sebe. Ovo muško srce samo zna za pobed. To je neka moja pesica. Ne, ne, samo da, da ne ispadne kao Seki, a nije to taj Seki bio. Jeste, to je taj. Ide pesma za tebe, hvala ti puno. Ajmo, Đerdani. Đerdani, što ti krasenje drvela, zar je taj kraj tebe, čovekom si htela, čovekom si htela. Drugi ti usne ljubi, drugi ti zlatom kiti, ja na tugu da ne troši. Na tugu da ne trošim.
Bravo, sve čestitke. E, sada da spomenemo i profil.